Zdravo ljudi, evo mene opet. Evo ovako, pošto dobijam dosta pitanja na Facebooku, u inboxu, sad sam počeo da malo više koristim i Instagram, tako da dobijam pitanja i na Instagramu u Directu, pa eto ovim putem želeo sam da odgovorim na neka od tih pitanja, da ne bude da ignorišem pitanja, da želim da eskiviram odgovor ili ne daj Bože da ne želim da odgovorim na neko pitanje. Navikli ste da govorim istinu, da ništa ne preuveličavam, da ništa ne želim da dodam, takođe ništa ne želim ni da oduzmem. Tako da evo ovako, ja sam naleteo na neka pitanja koja su se po meni učinila interesantnim i eto želim da ovim putem odgovorim na ta pitanja. Jedan momak me je pitao, pošto na snimku gde Sanja plače u izolaciji, sa njom je Kiki, taj snimak ste, pretpostavljam, već svi mnogo puta videli. Na Motoroli se čuje kako mi Chief, to jest osoba gore iz produkcije, kaže pustite Sanju iz izolacije. Ali momak koji mi je poslao pitanje nije razumeo dalje. Pa mu se učinilo da je meni bilo rečeno da ja sklonim kamere, da se ne vidi da ona izlazi iz izolacije. Evo ovako da razjasnimo, kao što sam već rekao, ja ne želim da lažem, niti da pričam nešto što nije istina. Mi kao radnici obezbeđenja nemamo pristup o kretanju kamera. Da li će kamera sada da snima ovaj ugao ili ovaj, mi pristup toga nemamo. Pristup pomeranju kamera i jedini koji to mogu da rade su ljudi koji su gore u produkciji. Mi apsolutno nemamo nikakav dodir sa time. Momak je takođe pitao gde sam ja nju posle toga odveo. Na snimku se čuje, opet ajde, možda sad meni je lakše zato što sam ja tog momenta bio tu kada sam snimao, pa znam šta mi je rečeno, ajde, možda neko od vas ne može da razume. Meni je bilo rečeno da nju sprovedem kroz kamera ring. E sad, šta je kamera ring? Kamera ring je jedan hodnik koji kroz catering vodi do vrata od tajne sobe, može da se produži još napred pa da se izađe u dvorište, oni to nazivaju kamera ring. U tom hodniku, da kažem, postoje kamere, naravno, vi kao gledaoci, vi ne vidite taj hodnik, zato što tu kamere služe da mi kao radnici obezbeđenja ne bi stupali u kontakt sa učesnicima, da im ne bi slučajno dodali mobilni telefon, da ne daj Bože ne bi došlo do nekog seksualnog kontakta sa učesnicama. Tako da tu postoje kamere i to se sve snima, ali to vide samo ljudi gore iz produkcije, to se vama ne prikazuje na televiziji, tako da vi to ne vidite. Meni je tada rečeno da je sproveden kroz kamera ring do tajne sobe i naravno ona je bila tada poslata u dvorište da se nastavi ta priča sa Milijem koju su oni bili isplanirali. To sam već bio rekao u nekom od videa, pa ne bih da se ponavljam. Tako da u svakom slučaju oni što isplaniraju to mora da se odradi. Znači, da li silom ili milom, u svakom slučaju bit će po njihovu. E sad ovako, isto bilo je pitanje kako to da, pošto momak pretpostavlja da posle toliko plakanja i svega devojka ne može da izgleda ne znam koliko lepo, verovatno se razmaže i šminka i sve ostalo, kako to da one posle plakanja izgledaju normalno? Ima dosta snimaka na YouTube-u gde se može naći da učesnice plaču, to se vidi, nije to sad ništa. Ali recimo u ovakvim situacijama njoj je naravno dozvoljeno da ode do kupatila, da sebi sredi šminku, da se umije, da se obriše, da se ponovo našminka, znači nije to ništa sad da je njoj zabranjeno da ode da se sredi pre nego što se vrati u program. Tako da tako one sređuju posle tog plakanja, ona može sebe da sredi, da uredi i da izgleda normalno u programu. Naravno, ako želi, nju niko ne prisiljava, ona može da uđe u program i tako razmazana i uplakana, što ima na YouTube-u brdo snimaka gde se vidi da učesnice plaču, da im je šminka razmazana i tako dalje. Pitanje je bilo, sad ja ne znam ovaj momak kako to nije čuo,
da za tolike godine koliko traje reality parovi, niko nije spomenuo izolaciju koju sam ja slikao. Izolaciju koju sam ja slikao često puta su spomenuli razni učesnici. Naravno, ako bi krenulo da se priča nešto što produkciji ne odgovara, tog momenta bi se kadar sklonio sa tog učesnika i onda bi se pustio neki kadar, recimo, iz dvorišta ili šta ja znam, iz nekog drugog dela kuće. Tako da ta izolacija se spominje jako često, a kamera u toj izolaciji ne postoji. Zato vi tu izolaciju i ne vidite. Pošto momak me je pitao kako to da se ta izolacija nije prikazala ni jednom na televiziji. Pa logično je da takvu izolaciju neće niko da pokaže, zato što u ugovoru, kao što sam već rekao, jasno piše da izolacija predstavlja sobu, to jest prostoriju, gde učesnici imaju ograničeno kretanje. Ne predstavlja katakombu ili podrum ili, ne daj Bože, ćeliju, kao što je u ovom slučaju, ćeliju bez svetla, bez... E sad, i to što se tiče svetla, ja kada sam došao tamo, kada sam bio pitao kolege zašto ovde nema svetla, oni su rekli da su sijalicu razbili učesnici i da jednostavno ljudi iz produkcije su u tom fazonu kojih j, sami su razbili, neka sede u mraku, eto, nisu želeli da im zamene sijalicu. Tako da tamo postoji mesto gde može da se zameni sijalica, da učesnici imaju svetlo. Nije to napravljeno da tu nema svetla, nego ja sam, eto, tako je meni bilo rečeno, da su oni to sami razbili i u principu sami su razbili, eto, neka sede u mraku, nećemo im zameniti sijalicu. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče tih nekih pitanja koje sam dobio, koje su, da kažem, nekome bila nejasna. Ja sam, eto, želeo da pojasnim i da kažem te neke stvari, da ne ispadne da eskiviram i da ne želim da odgovorim na neka od vaših pitanja. Eto, to bi bilo to, pošto nemam nešto mnogo vremena za lajvove. Priprema se novo gostovanje u jednoj emisiji gde ću biti gost i gde ću govoriti o nekim stvarima o kojima nisam govorio, tako da očekujte, u toku sledeće nedelje će izaći moj novi intervju u jednoj produkciji. Veliki pozdrav za sve vas koji me pratite, kao po običaju. Delite ovaj video da što više ljudi vidi, da što više ljudi čuje, da se ne ponavljam kao svaki put, obožavam vas sve, hvala vam na svemu, hvala vam što ste uz istinu i hvala vam što podržavate moj rad. Veliki pozdrav za sve vas, ćao!